prezujem se stvarno i moram još jednom da kažem da je za pobedu zaslužen moj tim, ljudi koji su mi bukvalno kao porodica i koji mi mnogo znači. Tvoj današnji protivnik nije pružio nešto veći otpor, lako si ga savladao i veoma brzo se završio meč. Studirali smo ga dosta, dečko dolazi iz kickboks kluba Krstaš, stand-up mu je jača strana, tako da smo gledali da idemo linijom manjeg otpora i da ga rušimo u parter i završavamo u parteru kao što se i dogodilo. Ovo ti je četvrta pobjeda u 9 mečeva. Na početku karijere, kao što si mi rekao prvog razgovora, malo si srljao, verovatno neiskustvo. Koliko si zadovoljan u ovih 9 mečeva, koliko si napredovao i koliko si iskustva stekao? Iskreno, od kada sam promenio tim i trenujem sad sa svojim porodicom, da kažem, jednostavno postajem iz treninga u trening, iz meča u meč, bolja verzija sebe. Tako da sam stvarno prezadovoljan pobjedom. Šta te očekuje u nekom narednom periodu? U narednom periodu očekujem vojske, pošto sam kukuristao za specijalne jedinice. U septembru idem da odslužim vojni rok, posle ta selektivna obuka, pa vidjet ću. Inače, nadam se da ću raditi u Starčevu sad, sledeći kombačenač, za 20 dana koliko se... Koliko će ta vojska uticati na tvoju karijelu i da li ćeš uspeti da ispratiš jedno i drugo? Hoću, definitivno. Mislim da će čak jedinica da stane uz mene što tiče karijere, definitivno neću završiti ovo iz karijera. Ovo je tek jedan novi početak, nova verzija mene. Tek ćete me vidjeti.